mečevi. Sve je spremno. Okej. Danas ću ja, vjerojatno Mateja, da ubijem mušicu. Mislim da možemo da krenemo. Idemo. Gde si? Gde si, mušice? Mušo! Ovo muš. Video sam je malo pre. I tu. Evo. Dođi mušo. Dođi. Hej. Čekajte da rešim. Idemo. Mušica. Ajde, pilju. Si muko. Da ti kabata sredi. Možda već izašla. Mislim da je čuje. Aha! Ako si to radi, to je bilo to. Za sve moje gledalce, svi koji su gledali, kao i nadam se gleda. Ako vam se sviđa video, like, jer subscribe na kanal. Eto. Japa, pa, pa, pjop. I znaš šta, muvo, ne dolazim ti na sahranu.